Iskreno, nisam očekivao ovako. Nisam očekivao da ovako odigrate prazno i da primite 5 golova. Pa, možda je ovo komplement za tebe, jer pratim, vidim da igrate dobro. Igramo dobro, možda smo u poslednje vreme ušli u neku krizu, pre svega igre, ne rezultata, ali danas je definitivno da ulazimo i u krizu rezultata, mada smo danas došli kod jednog dobrog protivnika u Pirot, zna se šta je Radnički za nas ovde na jugu Srbije, komšije naše. Došli smo bez 5 standardnih igrača i očigledno nismo mogli da, ni uspeli da pružimo otpor kakav smo možda očekivali da sa ovom mladom ekipom. Danas smo imali sigurno jedno 9 bonusa koji su pokrili nedostatak tih igrača koji nisu tu. Radnički 7-8, ali dobro, i to je ulaganje. Čestitam i samo napred.